I tako. Dobro, to zeleno ti krevet za roka, ni hitno. Nemojte vi sama slučajno to. Nećete Ne sama. bih mogla. A mislite da biste mogla? Ja. Malero, ja sam sigurna da ne biste mogla jedan krevet drveni, tako težak. Ma ni. Griva, ni mi da smo ga videli. Samo ono. Ono je teško, vjerujte vi meni, Ja. da ne morete. Nemojte, Ja. ne, stvarno. Ti ne bih da ne A, bih ti. ovaj. Ti ćemo im odlo. Nikom moja mira. Evo, pojela se te parole me neke. Neće Bilo vam bi nič ima. bit. Što ti Neće pojela? vam nič, ne. Neka ste, neka. Svaki dan bi trebalo jednu škudelicu tako da se Ej, ja, no, pojedete. jedno, jutro, prvo. Ima i tada od njega, neću naći ima tog. Kutih do zoku, dika ima na stolića, je donesla ona. Elda Zorica. Vi ne brinite, ako dođe Roko, će biti drugo, ćemo da ne drugo, Ja. ne, stvarno ni bri, ni, ne morate se brinuti za to. Ja. Znači, lipo. Ali je Mi te postavim samo jednu i liseno. Jutro, ma kad su To je za tri. drugu ruku. Ja za tu. Za tu istu, da. Za desnu. Desnu, da. Ja, vidi. Te su teple. Majka Božja. Kuni su teple, kako, onako, kako za pozivni. Su za po zimi, zimi. Ja. To si trebate lipo tepliti ruke po danu, na večer, kad je zima. Ja. I jutro ono koliko je oko zima. Da. Danas nije bilo zima, če ne? Tamo. Danas nije Ma zima. najlon.